Nastavljamo sa drugim dijelom našeg predavanja. Mandela efekat i promjena prošlosti. Drugi dio započinjemo sa Goranim uvodnim dijelom, a zatim ćemo pogledati snimak razgovora sa Slavicom Lukšić. Za to vrijeme možete spremiti pitanje za Slavicu, na koje će vam ona pokušati dati odgovor. I Gorane, izvoli. Hvala Leone. Mandela efekat, svi ste čuli, za one koji nisu čuli, ne znam šta je to, ja ću ukratko da kažem, to je fenomen kada se sjećamo da je nešto bilo sasvim drugačije od onoga što trenutno možemo da dokažemo. Što nam zapravo, ako povjerujemo da je zaista tačno da je nekada bilo nešto to isto drugačije, da se prošlost promenila. Nazvano je po Nelsonu Mandeli, jer je veliki broj ljudi, među njima sam i ja, moram da priznam, tvrdio da se dobro seća i da zna kada je Nelson Mandela umro. Krajem 80-ih ili početkom 90-ih, zapravo početkom 90-ih, jer je tad izašao iz zatvora, vrlo brzo poslije toga sjećamo se njegove sahrane. Ali danas, ako izađete na internet, svuda ćete naći njegove snimke iz 2000 i neke. I zvanično po njegovoj, da kažemo, biografiji, po novoj istoriji, tako da kažemo, on je umro 2013. A nisam jedini, imate na internetu puno ljudi koji se sjeća njegove sahrane pre 30 godina. E, taj slučaj konkretno može biti, ali o tome ne bi sada da pričam, može biti jedan veliki globalni test mind control programiranja sveta nove digitalne ere. Ja čak imam i knjigu gdje piše da je Nelson Mandela umro 1991. Međutim, to se baš ne uklapa u to, jer kada se menja prošlost, menja se koherentno. Dakle, ne ostavlja tragove koji dovode do paradoksa. Postavlja se pitanje kako se to promijenilo i da li se to promijeni ili ne. Zašto? Zato što kad god se desi da, recimo, nešto sećamo se nečega na jedan način, a poslije se uverimo da smo potpuno pogrešno zapamtili, mi onda kažemo pa mi smo pogrešno zapamtili, u stvari nije se promijenilo. Kako da se promijeni, recimo, boja kuće, ili ne znam, u nekom filmu je glumio taj glumac, poslije mi vidimo da je stvarno neki drugi glumac glumio. Mi uvijek kažemo sebi, ali uvijek, to smo mi nešto pobrkali. Ili kažemo, mi smo zaboravili, ili nismo dobro zapamtili. Uvijek je nešto na nama kao krivcima, ali nikad ne uzimamo u obzir jednu opciju, da je stvarno u jednom trenutku to bilo drugačije. Zašto? Pa zato što naša nauka se bazira na kauzalitetu koji podleže silogizmu. Naravno, ako nama to nije logično, ako narušava taj kauzalitet koja zvanična nauka smatra ispravnim, onda mi kažemo to nije moguće. Što znači odbacuje se ta opcija. I tu odlazimo na stranputicu. Ali hajde da to malo detaljnije razmotrimo. Prvo, imate na internetu primjere, puno. Recimo, većina ljudi, na primjer, svedoči da su one čokoladice Kit Kat, znate, piše Kit Kat, imale crticu između. Sad nemaju crticu između. Ili, to je isto interesantno, to sam čak razgovarao sa ljudima koji su fanovi, recimo, grupe Queen. Svi znate za pesmu We Are The Champions, da se ona završava rečima Of The World. Međutim, sada toga više nema, čak ni na njihovom originalnom albumu. Nemate da se završava sa tim rečima. Onaj ko je gledao Star Wars, on zna da su to likovi iz Zvezdanih ratova, to su dva robota. Ovaj mali desno je R2-D2, a ovaj levo je C-3PO. Postavlja se pitanje, da li je C-3PO potpuno zlatne boje ili ima neki deo tela u srebrnoj? Svi bismo uvijek odgovorili da ga pamtimo kao kompletno zlatno. Međutim, kao što vidite ovdje, desna noga mu je srebrna. I onda neko kaže, čekaj, nemoguće da je cijel film, odnosno sve filmove, on bio uvijek imao jednu nogu srebrnu. Pa da, svi se sjećaju
dobro se sećaju svi fanovi Star Warsa da on ima jednu srebrnu nogu. Međutim, kada ih pitate koju, levu ili desnu, polovina njih koji su gledali film 300.000 puta neće znati da li je leva ili desna. Pogotovo nakon onoga što su ga rasturili u Imperiji i tako dalje. E sad vidite ovako. Postoji scena koja je također razmatrana, a to je scena u Imperiji uzvraća udarac, također i smo na tom filmu Star Wars. Ključna scena kada dvoboj Darth Vadera Luke Skywalkera, kada mu Darth Vader pokušava da ga privoli na stranu tame i da mu kaže istinu komu je otac i tako dalje. Darth Vader mu otkriva da mu je on pravi otac. Šta kaže Vader u tom trenutku? Da li kaže Luke, I am your father? Ili kaže no, I am your father? Obi-Wan never told you what happened to your father. He told me enough. He told me you killed him. No, I am your father. Međutim, kažem, brojni fanovi se kunu da je bilo drugačije. I ono što je interesantno, interesantno je da je glumac Darth Vadera, James Earl Jones, kada je dobio scenario, rekao da je u njemu pročitao da stoji samo I am your father. Dalje primjer također koji je mene, da sam se kladio u ne znam koju svotu novca, sigurno bih izgubio ako bi provera bila u skladu sa posljednjom konstelacijom stvarnosti. To je recimo insert iz filma Moonraker, James Bond iz 79. mislim da je godine, sa Roger Moore-om u glavnoj ulozi. I tu imamo na samom kraju filma imamo jednu scenu gdje plavuša, glumica koja glumi Dolly, evo to je ova, vjerojatno se sjećate vi koji ste gledali Operaciju Svemir, stoji pored takozvanog Joe'sa, to je negativac koji se zove čeljust zbog čelične vilice, ima čelične zube i tako dalje. Šta je interesantno, na kraju filma Moonraker, ona se zaljubljuje u njega. Ona je na kraju filma prišla i svi koji su gledali, koji smo gledali, znamo da kada je krupni plan pokazao njeno lice, vidi se da ona ima protezu na zubima. Evo, to je ta scena. I vi vidite naravno protezu na njenim zubima. E sad, šta je ovdje interesantno? Interesantno je to što danas, ako gledate bilo koju kopiju, uključujući i na VHS kasetama koje ima, recimo ja sam gledao na VHS kaseti, tu istu scenu vi nigde nećete naći snimak. Ne postoji prosto snimak gdje ona ima protezu. Evo vidite, ovako ćete danas naći ovu scenu, ne postoji više ni na jednoj kopiji proteze. Ova je plavuša Dolly u filmu, čak su je pitali da li nedavno, pre koju godinu, da li je imala protezu u toj sceni kada je snimala Moonraker. Ona je rekla da nikad nije nosila protezu. Znači, njeno sećanje je u potpunom skladu sa posljednjom promjenom koja se desila u našem, da kažem, svetu stvarnosti. Najverovatnije je podsvest to generisala, tu protezu, jer na isti način Joe sporo otvara usta kao kad, recimo, otvara i onda se vide čelični zubi, tako je ona isto uradila. To podsvest čita kao stimulans koji je identičan, pa onda samim tim ako je pitanje identično, onda i odgovor će biti identičan, a to je sljedeći kadar.
I naravno ima tu drugi stvar, recimo ona ima okvir za naočari, svetluca, sve to asocira na, znači, metal, na ono što su zapravo metalni zubi, samim ti onda na protezu i tako dalje. Pa onda u prethodnom kadru mislim da je, samo da vidim, ne vidi se lepo, gledaju se njene grudi možda ako neko je gledao. Znači skreće se pažnja na neke druge stvari i moguće je da smo mi zaista svi hteli da generišemo da u njenim ustima zaista na zubima vidimo, to bi bilo logično s naše strane kao gledalaca, da vidimo ovaj protezu, koja zapravo nikad nije bila. Međutim, ništa na ovom svetu koja je virtualne prirode nije slučajno. Znači sve nam sistem daje da nešto shvatimo, da nešto iskusimo, da nešto možemo da sprovedemo. Šta je poenta ovoga što sam htio da kažem? Prošlost se zaista menja reverzno. Ali pazite, ne možemo imati sećanje na prethodnu prošlost, već samo na posljednju promjenu. Ali možemo da imamo bledi osjećaj. I ne treba gubiti iz vida da je često objašnjenje projekcija naše podsvesti koja zapamti ono što smo želeli da vidimo uprkos stvarnom stanju i tako dalje. Pa onda kažemo da se nije prošlost promenila, nego mi smo, eto, nismo dobro zapamtili ono što sam već pričao. A zapravo se promjena dešava sa svakim novim fokusom svesti. Mendela efekat je zapravo prikaz te promjene prošlosti koju registrujemo intuitivno, nemamo materijalne dokaze. A šta ćemo ako nekad i postoje materijalni dokaz? E, to ćete uskoro da čujete od naše gošće koja je sada sa nama, Slavice Lukšić. Istorija prošlosti zapravo nikad nije postojala. Ona se stvara retroaktivno kao memorijski sadržaj. Materijalni ostaci su oduvek egzistirali kao ostaci. I zato sam jednom rekao da je arheologija potpuno besmislena. Jer prošlost nije fiksirana. Ona se može menjati i mi to radimo neprekidno. Ali ne možemo da primetimo sam taj proces. Jer da bismo ga registrovali, mi bismo morali da imamo i onu prvu varijantu paralelno da poredimo. Mi smo svesni uvijek samo posljednje varijante. Kako da postanemo svesni reprogramiranja informacije, ako smo svesni samo koherentnog niza koji je nastao unazad, dakle iz posljednje aktualizovane promjene informacija. I zato ne možemo nikada nađemo materijalni dokaz za Mendela efekat, ali možemo imati osjećaj. Kažem, sem u nekim specifičnim situacijama kao što je recimo ono što ćete uskoro čuti. Na jednom predavanju sam rekao i to, sad mi je palo na pamet da vam kažem, jer možda niste to pratili, da se prošlost menja i verom u drugačiju stvarnost. Imate u Evanđelju priču o tome da je Isus došao u Kapernaum i da mu je rimski centurion prišao i rekao mu: rabine, učitelju, kod kuće mi leži sluga koji mi je blizak kao sin i on je oduzet. Isus mu je rekao: doći ću da ga izlečim, a centurion je njemu rekao: ne, nisam ja dostojan da uđeš pod moj krov, nego ti samo reci jednu reč i moj sluga će da ozdravi. I onda se Isus zapitao da li je moguće među svojim narodom jevrejskim nije našao toliko vere, a jedan Rimljanin ima tolike vere. I onda je Rimljanin rekao: ja sam čovjek podređen vlasti i imam pod sobom vojnike i vrlo dobro znam da kad kažem jednom idi, ja ne moram da proveravam, ne moram da idem tamo, ja znam, ili dođi, da će on to da uradi. I on će uraditi. I onda je Isus bio zapanjan takvom verom i takvim jasnom pronicljivošću i rekao da ovoliku veru nije video kod nikog koga u Izraelu. I rekao mu: idi, bit će onako kako si verovao. I naravno njegov sluga je isto časa ozdravio. Dakle, vera u dejstvo metafizičkog zakona dovodi do ostvarenja. Dakle, namera
trenutno menja prošlost. Nemojte da se upecate u to da ako je vi ne vidite kao promenjenu, da mislite da ona nije promenjena. I da vama znači samo ako ste registrovali da je promenjena. Dakle, ne morate da idete do bolesnika da bi se ispunilo ono što je vaša namera. Ja ću vam ispričati još jednu stvar koju sam također jednom pričao. Išao sam ispred zgrade ka zgradi i na udaljenosti od recimo nekih 100 metara video sam komšinicu. Ali komšinicu koja mnogo voli da priča, mnogo voli da udavi čovjeka kad počne da priča. I ja sam hteo da izbegnem, ali rekao ne mogu sad da izbegnem, videla me, ide tačno na mene, nema puta levo desno, ne mogu da je izbegnem. Međutim, šta se desilo? Ja sam se naravno resetovao, što bi rekli, pomirio. Oborio pogled, krenuo ka njoj, spremio se već kako ću da razgovaram. Kada sam podigao ponovo pogled, znači već smo se približili na možda 15-20 metara, ja sam vidio da to nije ta žena koju sam mislio da jeste. O čemu se radilo? Ona je u daljini meni po načinu hoda, po izgledu, po frizuri, jasno pokazala ko je to. Međutim, ona je bila malo nedefinisana, malo maglovito je to bilo, jer ona je bila daleko. To vam je stanje talasne situacije, talasnog kretanja u kvantnoj fizici. Kada još superpozicije su otvorene za promenu, još nisu čvrsto determinisale stvarnost, odnosno to je ona aktualizacija u česticu. Teško da bi mogla ta promena da se desi, da je došla do mene na 5 metara, ja je pogledam, spustim pogled, ponovo pogledam da mi se ona promenila. Ne, tad je kasno. Može i tad da se dese neke stvari, tako, neposredno. Ali kažem, veća je mogućnost bila dok ja nisam vidio baš potpuno jasno. To je kvantni skok svesti. To je transformacija koja se svakog časa odigrava svima nama. I iako je ona subjektivna, ona menja čitav svet. Zašto? Pa zato što je unutar naše predstave, jer je ovo solipsistički svet. Sve je to unutar vašeg sveta. Kao što sitnicu možete promeniti u snu i odmah ćete dobiti implikaciju, a zapravo ko je promenio to? Jel su akteri u snu promenili? Ne. Promenili ste samo vi kao snevač. Eto, neću više da pričam, sada hoću da vam pustim snimak, da pogledate, da oslušate, Slavica je detaljno ispričala i vi ćete moći da joj postavite pitanje, a reći ću i ja šta imam na tu temu. Dobro večer, Slavice, i evo, prvo da krenemo nekako hronološki tu biografsku priču, da bi gledalci dobili kontekst i da im možda se lakše uklopi i lakše shvate ono što nije tako baš normalno u celoj priči. Dakle, ajde krenemo od najranijih sećanja, kako je to sve krenuo. Dobro veče, Gorane, dobro veče, Vesna, dobro veče svima. Pa, krenulo je nekako od najranijeg detinjstva u stvari, ali toga odmah nisam bila svesna. Znači, živjela sam u jednoj porodici gde su to, ajmo reći, bio je neki mešani brak između Slovaka i Srpkinje. I tu sam živjela pod, ajmo reći, nekim čudnim okolnostima. Imala sam stariju sestru za koju sam bila ubeđena da mi je sestra. Ona je 9 godina starija od mene. Međutim, od samog početka to nije bilo nikako isti odnos prema meni i njoj, ali sam to sve ovako prihvatila, jel? Tako da, na primjer, moja mama, koju sam zvala mamom, ona je imala neke neverovatne metode vaspitanja. Znači, kada bi pogrešila nešto, ali to nisu bile neke velike greške, ono, pričam sa prijateljicom od preko puta koja živi tu, ali to je bilo zabranjeno. Onda je znala da me zatvori u sobu, pa zatvori prozore, vrata i znala me tući žicom, tako da je uz to se smijala i šta ja znam. Tako sam ja
odrastala, gledala sam da ne grešim. Međutim, tamo negde oko moje 12. godine dogodilo mi se to silovanje, gde sam se našla, na primjer, u istoj jednoj situaciji koju tada naravno nisam razumela. Znači, bilo je u pitanju 4 odrasla muškarca preko 22-23 godine. I kada smo se našli na sudu, nekako se ispostavilo da je bila moja pogreška, iako sam ja zaista bila tada samo 12-godišnja devojčica. I tu sam naišla na neku prvu nepravdu u svom životu. Kasnije su me, ajmo reći, primorali da se udam i udala sam se sa 19 godina. Znači, kako sam rekla, tad sam se našla u toj nekoj prvoj nepravdi. Međutim, negde sa 15-16 godina, u stvari, se već pojavljaju u mom životu neki ljudi koji su dolazili i sa nekim dokumentima da mi objasne da ja u stvari nisam ćerka tih ljudi i šta ja znam. Međutim, kad sam to pitanje postavila u kući, onda je bilo još puno više haosa nego što sam očekivala, tako da su to nekako prikrivali da bi mi tek kada sam ostala trudna, na primjer sa svojim sinom, i kada se dogodilo to da sam došla do svoje krvne grupe, što mi je nekako, ajde kažu da je čak medicinski moguće da nemamo istu grupu sa roditeljima, međutim to je mene nekako onako čačkalo malo više, pa sam ja ispitala sve to i onda su na kraju rekli da sam ja tu usvojena, da su moje roditelje ubili 68. godine kada su Rusi ušli u Čehoslovačku i da su tada u stvari vozovima i šta ja znam, decu iz tih krajeva kao privremeno stavljali u razne porodice, nakon kojih su se mnoga deca vratila tamo, međutim moje nisu nikad pronašli, pa sam ja eto igrom slučaja, igrom života ostala tu gde jesam. U svakom slučaju, stigli smo do toga gde sam ja se udala, iako zaista nisam htela, ali to je bio isto ultimatum moje mame. Završila sam školu za tehničara hortikulture u Beogradu. To je škola bila na Senjaku. Moja razrednica je bila Slobodanka Matutinović, sećam se, mislim, uvek ću je se sećati. Ja smo imala jedan kontakt, u stvari sama škola je bila tako slobodnija nekako. Imala sam prijatelje tamo, mislim prijatelje, one sa, koji su bili sa mnom u razredu. Izlazili smo i posle škole, na primjer kod konja, na kafu ili šta ja znam, išli na kali zajedno. Međutim, iza toga, kažem, kada sam se udala i kada nas je moj tadašnji suprug ostavio, to je bila jako teška atmosfera jer se ja zaista morala puno da radim. Mog sina sam ostavljala samo kod kuće od 2 godine u krevetiću, jeo je Bobi Štapić i čokoladne banane dok se ja ne vratim iz posla. Ali financijski nisam mogla da izdržim, da isplatim sve ono što su moji od mene očekivali. Onda sam jednog dana uzela šator svog sina i krenuli smo. Stigli smo do jednog grada na moru, do Umaga. Tamo smo živeli u šatoru od maja do septembra, kraja septembra. Ja sam radila tamo kao spremačica u bungalovima. I to nije bilo dovoljno normalno da se isplati samo mesto u tom šatoru. I onda sam počela sam da ronim prstace. I onda smo mogli da se preselimo, naravno, to je bilo ilegalno. Onda smo mogli da se preselimo i da živimo normalno. I tu sam upoznala svog supruga koji je bio iz Vukovara. Onda smo se otišli u Vukovar i tamo sam, venčali smo se i bila sam ostala trudna. Međutim, u 3. mesecu trudnoće jednostavno se dogodilo tako da sam prokrvarila i završila u bolnici. I tog dana je doktorica rekla da
da je plod mrtav, pogledali smo svi na ovom ultrazvuku, znači plod je mrtav i kao sutradan će se obaviti to što treba. Ja sam tu celo večer plakala i šta ja znam, iskreno rečeno, u moje kući gde sam ja odrastala, Bog se nije spominjao. Mislim, slavili smo mi i katoličke i pravoslavne i Božiće i Uskrse i sve to, zadušnice, sve to bilo nekako onako tradicijski. I sad nisam ja tu neku molitvu izgovarala ni ništa, jednostavno mi je bilo, kažem, baš teško. I u tom svemu sam zaspala. I tako negde u sred noći jednostavno sam osetila se pokreće krevet, bukvalno se pokretu krevet kao za te zemljotresu. No i ja sam otvorila oči i na kraju kreveta je bila neka silueta, svetla, ja nisam bila niko konkretno, ali kao neka svetleća silueta. Mene više uplašio zemljotres, jer zaista nisam očekivala nikoga. I pogledala sam, svi spavaju, ništa na hodniku, nema uzbune. Međutim, i ta silueta je tako par sekundi tu bila i nestala je. Međutim, ujutru dolazi, ono kako dolazi vizita, doktor kao otvara vrata, onako, kao tu si ti, ajde idemo na ultrazvuk da vidimo sada. Mi, ja onako zbunjeno gledam šta da vidim, kad znam, jel, mislila sam opet neka priprema za nešto. Međutim, kad smo došli tamo dolo, ona više ništa nije spominjala, ni mrtav plod, ni ništa. Jao, vidi kako se pomera, vidi mašić. Ja sam ostala, mislim, sretna, ali zbunjena, zaista zbunjena. E sad, iza toga, tu su bila još mnogo, mnogo negativnih stvari. Naprimer, nekako sam se cijeli život nalazila na mestu. Čekaj, da samo trenutak, izvinjam se, Slavice, dok još niste otišli na nastavak. Da li ste vi toj sestri ili doktorki rekli, pa šta ste mi rekli juče? Rekla sam, da, rekla sam. Da je ona rekla? Taj sam deo preskočila, rekao, ništa, samo me onako zbunjeno gledala, ali ništa, nije imala nikakav odgovor. Tu nisam zaista... Znači, nije osjećala da vam je rekla suprotno juče? Ne, nije se ni toga. Ista je doktorka u pitanju, mislim, ali su, kao da sam se našla u nekom drugom vremenu, jednostavno, eto tako. Kad sad pogledam, tad sam bila definitivno zbunjena, ali kad sad pogledam, definitivno kada sam bila u nekom drugom, na drugom mestu jednostavno. Ali nije vam bilo čudno, nije recimo njoj bilo čudno pa vas pitala, zašto me to pitate, odpravam to ili tako nešto? To su najzbunjujuće situacije u mom životu, što mnogi su me pitali za mnoge stvari u životu, zašto, ali meni niko nije davao ni mogućnost da mi odgovori. Jednostavno su, kada sam ih htela da pitam nekada za mnoge stvari nešto, jednostavno ili pređu na neku drugu temu, ili se jednostavno, kao da se to nikada nije dogodilo, jednostavno kažem, kao da je to bilo neko paralelno vreme, ne znam kako bi to nazvala, zaista ne znam. Dobro, nastavite. U svakom slučaju, iza toga je naravno, to je bilo, čerku se rodila 90. To je tad počeo tamo rat. I odatle smo nekako prešli za Beograd, iz Beograda smo prešli za Nemačku i tada su počela ta silna seljenja, znači definitivno sad sa ovim zadnjim putem je 42 puta da smo se preselili, znači uglavnom sa čitava porodica, a jedno od toga 17 puta sam počinjala od prve kašike, od prve biljuške i nekako uspjevala. Znači događale su se tako neke stvari gde jednostavno činilo se kao da nema izlaza, a na kraju se uvek nekako pojavi. Najsmešnije je bilo u stvari kada smo se vratili. Mislim, uvek sam bila na pogrešno mesto, pogrešno vrijeme, ja bi to tako rekla, ali to sve ima svog smisla sad kad pogledam. Naprimer, kada smo se vraćali iz Nemačke, došli smo u Zagreb i tamo sam napravila sve te dokumente i sad trebamo negde da se smestimo, nemamo gde, nemamo nikoga, znači nas petoro je tu i nemamo nikoga, jel? I onda su nas, baš nije bilo smeštaja za nas i krenuli smo tamo negde prema Istri, dolazimo do jednog mesta i zove se Kraj. Mislim, putovali smo 24 sata od kada smo krenuli u Nemačku, onda dolazite do mesta gde piše Kraj, zove se mesto Kraj. Reku, iz ovoga nema dalje.
Međutim, nije bilo tako. A za ove ne kažete petoro, računate u to petoro koga? Znači, ja imam, sina sam rodila u Beogradu, jednu čerku u Vukovaru i jednu čerku u Nemačkoj, u Rotelminsteru. Znači, troje dece i vas dva? Da. Dobro. I sad, znači, iza toga jednostavno, kažem, to su stvarno bila, nigde nismo u stvari proveli više od možda par meseci ili eventualno neki maksimum je bio 3 godine da budemo na istom mestu. Znači, iza toga smo se vratili, bili smo i u smeštajima i u stanovima i gde ste nismo bili, međutim, došlo je vreme da se vratimo u Vukovar jer su nam tamo kao pravili kuću. Tamo mi je poginula svekrva i na osnovu svega toga smo eto dobili tu mogućnost da nam naprave kuću. Kuću od 145 kvadrata, znači kuću. Tamo sam otvorila trećaru, podigla sam kredit da radim nešto. Da, umeđu vremenu dok mi je sin još bio mali, dok sam bila u Beogradu, završila sam i za socijalnog radnika školu. I ovoga, da, znači, ali sa time baš i nisam htela da se bavim, upravo zato što sam pokušala, jesam, ali zakon je nešto što me uvek, ajmo reći, odbijalo, jer je tu jako, jako puno za mene, po meni je bilo jako puno nepravde tu u svemu tome. Onda kada sam još videla šta rade sa decom, na koji način odlučuju, na primjer, kome će oduzeti dete, kome će, šta ja znam, to se nikako nije uklapalo neka moja viđenja života i neke moje istine. Ono što je interesantno, na što bi se još samo jednom na moment vratila, u svom tom mom životu, ja sam nekako uvek bila sama. Zašto kažem sama? Znači, nisam imala baš nikoga da mu se poverim, da mu kažem kako mi je, ali sam jako puno vremena provodila razgovarajući sa nekim i uvek sam to gledala da budem negde napolju u dvorištu i da gledam negde gore. To sam baš skoro stalno radila. Posebno u onom periodu nakon silovanja gde mi je čak i mama, za koju sam tada bila sigurna da mi je mama, bukvalno okrenula leđa, jednostavno je, i ona me je krivila, i onda baš nikoga nisam, baš nikoga, imala sam psihologe i šta ja znam, išla sam na te sve kao pomoći, ali to meni nije pomoglo, ja sam i tada znala nekako da moram da to rešim sama sa sobom. Danas mi mnogi, na primjer, kad pričam o silovanju, pitaju kako mogu na taj način otvoreno da govorim. Ali ja ne vidim smisao da proživljavam uvek to jedno isto na način da u stvari niti da krivim sebe, jer definitivno znam da nisam bila kriva, a onda sam videla da oni koji su krivi, pa ni malo nisu kažnjeni, bukvalno. Na primjer, ovo kad vidim sada nekom će novcima da platiće. Mislim, šta mi možeš platiti? Kako mi možeš novcem platiti? Ono moje iskustvo koje sam ja proživjela, šta ću time da dobijem? Dobit ću novac, tako kupit ću haljinu. Mislim, šta ću raditi s tim? Tako da meni to nikako nije išlo. A psihološka pomoć, ne znam, nemam ništa protiv psihologa. Međutim, ipak smatram da ono što čovjek doživi i proživi, ja sam bila mala tada, ali i tad sam znala, na primjer, ajmo reći od 15. 16. godine, imala sam ja i noćne more i ovo i ono. Onda sam sela sa sobom i kuda to vodi na kraju krajeva. Znači, morala sam sama sa sobom, u stvari, sad znam da to nisam bila ja sa sobom, da sam imala generalno ogromnu pomoć univerzuma i svega, da podignem, bukvalno da podignem svesnost i da shvatim to kao iskustvo. Da možda će mi u životu nekada trebati, da ću možda nekog moći da razumem, da nekom pomognem, ili samoj meni da to nešto znači. Znači, tako sam ja nekako rešavala još od tih dana neku svoju, šta ja znam, svoje, ajmo reći, probleme, mada bi su to neke situacije više nego problemi.
onda, znači, u Vukovaru zaista nije moglo da se opstane, jer tamo je, verujem i dan danas, tamo zaista nisam dugo bila, ali nekako, jednostavno, kada izađete na ulicu, vi ste četnikuša, moj sin rođen u Beogradu, pa je automatski i on četnik, onda, mislim, stvarno, to je jedno okruženje koje, ja mislim da će uvek ostati tako, jer mora da ostane tako kao neka ideja na nešto što u stvari ne treba da bude. Ja to tako vidim. I onda nisam imala baš nekog, ajmo reći nisam imala izbor, ali imala sam, našla sam i tu izbor. Moj taj suprug je u svega toga i zbog majke što mu je poginulo, ima ga još uvijek mentalno retardiranog brata i otac mu je umro. I on se bukvalno ubacio u taj neki alkohol, u tu neku letargiju, taj neki život gdje sam u stvari ostala bukvalno sama da sve to sredim nekako i onda nisam vidjela nikakvu drugu mogućnost nego da odem i odatle. Mada su svi ono ostali zbunjeni, sad imaš kuću, imaš sve, pa kuće sad. ja sam onda došla do takve ideje da bi on mogao ipak, mada nije bio nikada, ovo ne govorim ništa u kontekstu protiv nekoga, on jednostavno nije osoba koja je za posao, koja je htjela da radi i šta ja znam. Međutim, eto, uz malo dogovora poslala sam ga u Italiju da možda nađe neki posao i kada je našao posao, jednostavno sam to iskoristila, poklonila sam, bukvalno sam poklonila kuću jednoj obitelji, kompletno novu, prepisala njih i rekla, eto vama to, a mi idemo u Italiju. Zašto sam to napravila? E sad sam to htjela, onaj deo koji bi vama možda postavila pitanje, kada se priča o nameri. Znači, nameri i dobrom delu. Ja smatram da sam napravila dobro delo, ali sam ovdje nekako ubacila, čini mi se, prvi put u svom životu tu svoju nameru, da se nikad više ne vratim tamo. E sad, namera plus dobro delo, mislim da nije loša namera u svakom slučaju, ali namera je bila da se ja više nikad ne vratim tamo. A to je bio jedini način da nekom tu kuću poklonim, jer ako više nije naša, ne možemo tamo da se vratimo i moramo da zapnemo ovdje negdje, jel? Dobro, vaša ta namera je prouzrokovala da usrećite nekog ko možda i nije imao kuću ili mu nije... Baš tako, ne, ti ljudi nisu imali kuću. Pojenta je da niste vi to uradili zbog sebe u smislu da nekom nanesete neku štetu. Upravo to. A pritom to što činite za sebe nekom je bilo od koristi, tako da namera nije loša. Tako, ne, namera nikako nije bila loša, ja nisam nikome ništa loše napravila time, samo kažem namere nekako, možda bi neko protumačio da je sebično, malo kao ona neće se vratiti, pa ono, ali ipak je to u pitanju nova kuća, velika kuća gdje živi jedna porodica sa dvoje male djece. Alternativa je bila samo da nikom ne poklonite i neko bi onda država bi uzela ili bi neko bio pa ušao unutra. Pa verovatno, da. Šta bi se desilo? U samom slučaju ste najbolje učinili što ste mogli, a onaj gore bira kome će da da i zašto. Zašto je baš na vas naleteo, da tako kažem? Upravo, ja sam to isto tako nekako zamislila. I onda smo došli ovdje, pa onda iz početka spavali smo na podu, pa nismo imali ništa, pa eto. Međutim, počeli smo da radimo i šta ja znam, svi, mislim ja i moj sin i moj njihov otac. I onda smo eto, došli do tih nekih prvih i laptopa i kompjutera i tad je nekako počeo taj internet i onda sam se ja zaista stvarno sam se trudila da dođem do odgovora jer ja sam zaista od malena stvarno sam uvijek imala ta neka pitanja zašto ovako, zašto na primjer, ljudi govore o Bogu mislim ljudi u razno raznim religijama počevši od pravoslavne, katoličke svi pričaju o Bogu, nekom Bogu koji je stvar za ljud ko kažnjava, ko ovo, ko ono, a istovremeno govore da je ljubav, da je apsolutna ljubav, onda si majka pa znaš da možeš da se naljutiš nekad na svoje dete, ali ne mogu nikada da dođem do tog momenta da ga kažnjavam nekim paklenim mukama. Mislim, ako ja to mogu kao obična žena, čovjek na ovoj planeti, kako to sad da taj svemogući Bog, ta apsolutna ljubav može nekog tek tako da pošalju. Znači, imala sam i masu drugih pitanja, sam imala što mi nisu bila, nikada mi nisu bila logična od početka. I onda sam upoznala jednog dečka preko interneta
I on mi je rekao da ide za svećenika i pozvao me da dođem, mada njega, pozvao me da dođem kod njih tamo. Oni su u Habjanu, jedno predivno malo selo blizu Osijeka, da dođem tamo i da idemo na, to je bio karizmatski susret. E tu mi se dogodilo nešto zaista neverovatno, ali nevezano za, mislim, nažalost, svi svećenici koji su bili na tim karizmatskim susretima kasnije su bili od same katoličke crkve u Hrvatskoj utišani, prebačeni u neka mala sela, neka bezvezna mesta da drže tamo neke mise. Međutim, na samom tom karizmatskom susretu to je bilo po, ne znam, do 10.000 ljudi, dolazili su čak i iz Makedonije, iz Beograda, to je bilo u Zagrebu. I sad taj prvi put, da, dok sam još bila u Vukovaru sa tom cvećarom, otkrili su, ja sam jako često padala u nesvest, onda su pronašli da imam tumor na mozgu. I morala sam da idem na tu operaciju, a bila sam tada je moj muž bio u Italiji, tek otišao je. I onda sam morala da idem na tu operaciju gde sam morala da ostavim svoju decu kod kuće, a u međuvremenu sam bila još udomila dve sestre iz doma za nezbrinutu decu, pa smo svi tu bili zajedno. I onda sam ja sve njih udomila tu i ostavila tu, u stvari nisam ostavila sam ih da bi otišla na tu operaciju, ali nisam nikom rekla gde idem, jer nisam htjela da se deca plašim, to bi bilo strašno. Jel? E onda sam u Osijeku napravila tu operaciju, to je bilo pod hitano ono, hitan prijem, hitan izlazak i vratila sam se autobusom nakon toga, nemam pojma kako sam se vratila, u svakom slučaju sam se vratila, da bi se na kraju krajeva kad sam došla ovdje u Bolzano pogoršala situacija, pa sam morala da idem još na jednu operaciju, to je jako bitno za ono što ću kasnije da kažem, i tu su mi isto napravili operaciju i pustili su mi iza toga kući i rekli su, tada su mi rekli da je sada sve u Božjim rukama. Ja sam ostala zapaljena, kao mi više ništa ne možemo, sad je sve u Božjim rukama. Pa mislim, ono, moglo je biti od početka u Božjim rukama da sam se ja potrudila, ali nisam, jednostavno sam eto, htjela da to ubrzam, da mogu da radim, da mogu ovo ili ono. U svakom slučaju, kad sam stigla na taj karizmatski susret tamo, tada sam još uvijek imala taj tumor na mozgu, i ima jedan moment na tom karizmatskom susretu. Prvo sam u stvari, dok sam odlazila samo na taj vozom, pa ne znam, autobusom, dok sam odlazila do tamo, ja sam imala užasnu želju da pobegnem, samo da odem, da, ne znam zašto, nešto me teralo da ne odem tamo. Međutim, kad sam otišla tamo, kažem, jako puno ljudi je bilo, i ima taj jedan moment kada se svi mole, kada se mole i ti svećenici, kada se, tada sam prvi put čula, na primjer, za ta molitva u jezici, mislim, to je meni sve bilo skroz novo, ja zaista nisam bila u nikakoj vezi sa tim, mislim, općenito sa religijom, nijednom. Međutim, u jednom momentu je taj svećenik rekao da se stavi ruka na mesto koje želimo da izlečimo. I sad ja ono gledam, svi se stavljaju tu u obala leđu, i sad logično bi verovatno bilo, to sam kasnije razmišljao, da ja stavim ruku na glavu. Međutim, nijednog momenta mi se to nije dogodilo, nego sam ja stavila ruku na srce. E sada u tom, to zaista neću, ni to isto jedno fenomenalno iskustvo u stvari, osjetila sam da bukvalno da gori u tom srcu mom, kao vatra, nešto nevjerovatno, zaista nevjerovatno. I osjetila sam u stvari da, mislim, ja jesam plakala, ali sam vidjela u sebi neke, mislim, krvave suze, to je bilo baš onako, ali je bilo opuštajuće sve to, mislim, nije bilo ono horor, nego nekako kao da iz mene izlazi sam neki teret, sve nešto što mi se kao nakupljalo. U svakom slučaju, odatle kad sam otišla, rešila sam da upišem teologiju, pod morati, jel? Da bi ja tu doznala sad. Međutim, teologija od onoga što
se tamo događalo, znači to su dve različite stvari. Ja sam upisala teologiju i počela sam i završila sam i 7 godina. To je to trajalo do 2013. godine, jer ja volim da završim ono što započne. Međutim, tamo nisam, zaista nisam pronašla nikakve odgovore, tamo sam pronašla ono što sam mogla da, ne znam, sa svakim svećenikom kojim razgovaram, da mi on kaže. I nije da sam bila razočarana, u stvari ja sam, bilo je tamo ljudi svećenika, jedan od poznatih, naprimjer on je egzorcist, jedan od poznatih egzorcista Kožulj, on je sam razgovarao, on se smeo mojim pitanjima i video je da, mislim, par puta mi je rekao, ako želim da položim neki ispit, da takve stvari ne pričam tamo. Mislim, a onda sam rekla, u čemu je onda bit toga kad završimo, znači svi vi lažete ljude, jel? Mislim, jer to nije bilo to. U svakom slučaju, to sam završila. I ovoga, počela je tu onda ta, tad sam i zadnji put bila nekako na toj operaciji i sve. Međutim, 2012. prije nego što sam završila teologiju, to sam isto, u toku noći sam se probudila jednostavno i imala sam neku, Ne mogu to da opišem, to je neko bezveze stanje bilo. Otišla sam u WC i ja se zaista više ničega nisam sećala. Naprimjer, ničega se nisam sećala šta se dogodilo. Znam samo da mi je bilo nekako kao muka. Međutim, probudila sam se, znači to je bilo negde oko 2 sata u noći, a ja sam se probudila sutradan u bolnici oko 12 sati, znam da su oko mene, znam, bio je moj sin, bile su moje ćerke i ja sam se osjećala predivno. Mislim, oni su svi izgledali uplašeno, u šoku, ali meni je bilo divno. Ja sam se osjećala tako ispunjenom, tako smirenom i onda sam vidjela neku ženu, doktore, i doveli su tu neku ženu, međutim, jer sam ja sve vrijeme njima pričala nešto, a niko me nije razumeo, nisu me moja deca razumeo. I onda su mi rekli da sam, posle su mi objasnili da sam ja, da su morali dovesti jednu čistačicu koja tu radi, jer sam ja njima pričala portugalski, pričala sam da je ovo moj sin, da je ovo moja ćerka, ja sam njih upoznavala sa mojom porodicom, ali na portugalsku, portugalski zaista ne znam, mislim nisam ga nikad učila. I to mi onda bilo još onako čudnije. Hteli su da me ostave tamo, ono što su napravili, one preglede i sve, bilo je sve u redu, nisu pronašli ništa. E sad, šta je to što je najviše zbunilo moju porodicu, mog sina najviše, jer on je bio najstariji, što kada su pravili te pretrage i preglede, ja sam rekla da sam tu u toj bolnici operisana. Međutim, ne postoji niti jedan dokaz da sam ja ikad bila tu na toj operaciji. Znači, ne postoji u bolnici taj dokaz. To je rekao vaš sin, da ste vi rekli. Šta da sam ja rekla? Izvinite sad. Pa kažete to da ste vi već bili tu operisani. Ko je to prvi izgovorio? On zna, svi znaju da sam ja tu bila operisana i kada smo to rekli tamo, kada su radili te pretrage, da sam ja operisana od tumora, jer smo mislili da je možda to neki vid, jel, neki ostatak, pa mi se nešto dogodilo zbog tog tumora. Kada su napravili, znači, u kompjuterima sve, ko je bio, kad je bio, zašto je bio, znači ja ne postojim da sam ikada bila tu u toj bolnici na operaciji. Je li to njima predočeno da prosto to što su rekli ne odgovara sa zapisima? Predočeno im je i oni ne znaju zašto, mislim, zašto me nema. Mene nema tamo da sam ja, mislim, tu sam eto, recimo, imala baš direktnog svedoka, mog sina da sam i šta znam, ćerke, ali one su, ajmo reći, bile mlađe tada, on je bio stariji, zna sve. Tako da on je znao i kad sam išla na operaciju i kad sam došla kući i iz te bolnice, znači nemoguće da sad ne postoji nigde dokaz da sam ja tu operisana. Zašto ga nema? Mislim, to je jako zanimljiva stvar. A znači, samo da se vratimo na taj trenutak, kada ste vi, da kažemo, izgubili sećanje. To što ste malo pričali. Jel možete to isto da mi više ispričate samo malo detaljnije? Bila sam u kući, spavala sam i probudilo me ta neka tegoba kao
da mi bez, nešto mi je bilo muka i otišla sam u toalet. A da li ste imali svedoka u tom periodu tih, da kažemo, nekoliko sati? Šta se s vama desilo? Pa imam svedoka, znači kako su mi posle ispričali, tu su mi bili i suprug i ćerka. On je spavao, mislim, spavao je i čuo je, kaže da nešto udara, onako ujednačeno. Onda je, kaže, došao, otvorio vrata i video je mene kako sedim i kako glavom udaram u zid. Onda su me spustili dole, on i ćerka, na pod i jednostavno kažu da sam se samo kao tresla onako, ali nije to bio napad ni ništa, nego neko trešnje, tako. I zvali su hitnu pomoć, onda je došla hitna pomoć, kaže da su mi pokušali da mi daju neku injekciju, za smire, ne znam zašto, ali u svakom slučaju kažu da nisu mogli da mi da odvoje ruke od tela, na primjer. I onda su me tako spakovali i odveli u hitnu i tu su pokušavali jedno 20 minuta da me dovedu kao neko stanje smirenosti, da se ja pokrenem i šta ja znam, mislim da mogu da mi pokrenu ruke. Međutim, nisu uspeli, nego su me tako odvezli tamo. Znači, tu su oni prisustvovali i moja ćerka, recimo, ima to jedno iskustvo da je to užasno strašno izgledao. Ja se A je vam neko naknadno posle rekao, posumnjao možda da ste bili posednuti? Ne. Niko nije, dobro. I šta se dešalo posle? Ste rekli da ste odjedan puta povratili sećanje na sve, sem na taj period zapravo koji... Da. Dobro. I posle toga su, sad se vraćamo opet na priču, znači kako su stvari se nastavile da odvijaju? Pa, iza toga sam, kada, pošto sam im rekla da sam tu bila operisana i sve da nemaju nikakvih nalaza, međutim, onda se moj sin isto potrudio i pitali smo da li ima nešto sada, pošto su mi te noći radili razno razne. Oni kažu da čak ne postoji niti ožiljak, niti ništa na tim snimanjima da se ikada tu išta, nikakva operacija dogodila. Mislim, to je još onaj jedan moment kada sam se ja našla u nekom takom, nekom drugom, na drugom mestu. Ne, jasno, jasno, potpuno. Znači, vi nemate tragove onoga što je moralo da se desi da. Ako ste stvarno bili operisani. Upravo to. Ali vi nemate samo tragove, vi nemate ni svedoke, vi nemate dokaz da ste vi uopšte bili operisani. Upravo to. Osim što moji znaju da sam išla na operaciju i da sam se vratila... Dobro, dobro, ali oni ne znaju da ste vi išli stvarno na operaciju. Možete vi odete kod frizera. Mislim, to oni ne znaju. Jel tako? Oni nisu išli sa vama. Činjenica da. To da. Stavno nisu dobro. Išli. Iza toga sam ja imala i zavoj na glavi i ovo i ono. Mislim... Ali dobro. Činjenica je da sa mnom niko nije baš išao tamo. E, iza toga se dogodilo to da sam eto, imala taj Facebook i u tom, nekako mi baš iza toga, sam došla na ideju da potražim tako neke ljude s kojima sam išla u školu, u sve škole, mislim. E, sada interesantno je da tu srednju školu, gdje znam i ime moje razrednice, znači, našla sam ljude koji su sa mnom bili, gdje smo se družili, mi svaki dan sam išla u školu. Oni se mene, niko ih, ono kao, pričali su sa mnom, videli su da pričamo o istim ljudima u razredu, o istoj razrednici, mislim, o školi šta smo učili i šta ja znam i šta su oni, ja znam šta su tačno oni radili, gdje su išli na žurke, ovo ono, mislim, ja nisam, ali... Ono, znam sve dosta o njima, znam da ova ima brata, ali oni se mene jednostavno ne sećaju. Niko me se ne seća kao jednostavno, kao pokušavaju to nekako na lijep način da mi kažu da ono drago mi je da se ti nas sećaš, ali mi se tebe ne sećamo jednostavno. Niko me se ne seća da sam ikad postojala u tom razredu. To je bilo 2014. i onda sam ja 2013. 2014. onda sam ja 2015. došla, živjela sam u Beogradu godinu dana i otišla sam u pošto je to bio samo da se setim, to je bio
Univerzitet Đuro Salaj, pod tim je potpadala ta škola tada kada sam ja išla. Međutim, sad se bila se preselila u drvno prerađivačku, pa ne znam, sad tamo je u jednoj ulici, ja sam išla tamo gdje su mi rekli. I na zidu ja sam, postavili su slike, vidim sve moje profesore koji su mi predavali. I dolazim tamo i oni kažu, a to vi ste davno završili školu, to je bilo 82. sam završila školu. Pa se sve su te dokumente prebačeni su u arhivu grada Beograda. E sad, šta je još zanimljivo? Ja sam 2000. godine u Vukovaru otvorila cvećaru. I tada, kada sam otvarala cvećaru, ja sam imala diplomu, ne bi mogla da otvorim cvećaru. Međutim, to je ostalo tamo negde, znači nisam je nosila sa sobom, znači postojala je diploma, imala sam je u rukama, znam da sam završila tu školu. I sada, kad sam došla u arhivu grada Beograda, podnela sam zahtev, znači znam sve koja godina, koji sam razred bila, koji mi je bio razredni. I rekli su da će me nazvati, uplatila sam sve što je trebalo i rekli su da će me nazvati kad ono to traje kao nedelju dana i ništa, ja sam čekala, niko me nije zvao i ja opet odem tamo da pitam šta je sa tim. Kao pa ne postoji tako, da li ste vi sigurni da ste uopšte tu završili školu, toga nigde nema. I onda sam otišla sa tim svojim prijateljem, sa jednim od tih što sam sa njim razgovarala preko Facebooka, aj sa mnom, molim te da kažeš onoj ženi, tamo smo išli zajedno u školu, mada se ti mene ne sjećaš, ali ajde iz svih ovih priča shvatio sam da smo išli zajedno u školu. I onda je on otišao, rekao, možda sam ja nešto pogrešila u razredu ili... Otišli smo zajedno tamo i ponovo sve, žena se zaista potrudila, maksimalno, ali ja jednostavno ne postojim. Znači, ne postoji moja diploma da sam ja završila ikada tu školu i sad nemam diplomu. A i taj dečko, čovjek s kojim ste išli, koji je također bio vaš drugar u razredu, a koji vas se također ne seća, da li je njemu, koje je njegovo mišljenje ovako ako ste malo bliskije popričali, kako je moguće da se toliko ne seća vas? U redu da se ne seća vašeg imena ili prezimena ili da ste izgubili, ja recimo izgubim isto fizionomiju nekih ljudi, nekad zaboravim da postoje, dok me neko ne podsjeti pa bar nešto počnem da se prisjećam. Ali ako se on uopšte nije prisjetio vas, kako on objašnjava, to jeste ga pitali, zar ti to nije malo čudno da nikome se ne seća? Baš ni jedna drugarica. Znate šta je meni bio onako najčudnije? On je bio recimo u tom razredu jedan, ajmo reći tada se nekako baš gledalo, on je bio, ja sam bila gore sa Zvezdare, on je bio sa Novog Beograda, to je bio je malo onako bogatiji. Ja, i oni su imali te neke ekstra žurke i ovo ono, pa sam ja mislila da se on mene zbog toga ne sjeća, jer ja nisam potpadala po taj, ajmo reći, stalež. Međutim, problem je bio jedan drugi dečko, dečko što je išao sa mnom isto u taj razred, jer mi smo se jedno vreme čak i zabavljali. Ali smo se zabavljali u kraju kraja, možda jedno 4-5 mjeseci, nije to mala stvar da se on jednostavno, on je super pričao sa mnom isto preko, da se čuli svaki dan odavde iz Italije i on je jedno vreme živeo tu u Italiji, šta ja znam, posle, kasnije. Mi smo super pričali, ali on kaže, ja se zaista trudim, ali ja ne mogu jednostavno da te se setim. A ja o njemu znam isto sve. Znači, jednostavno, nigde me nema u njihovim sećanjima, jednostavno, kao da me nikad nije ni bilo. Da, znači, ovdje nije ključno to što vi imate informaciju o svemu što, ne želim da aludiram na nešto što ljudi koji imaju teološku perspektivu će objasniti, to ko to sve može da ima informacije o nekim drugim ljudima, to se obično prigovara koji su vidoviti itd. Nego je ovdje nešto drugo posredi, što vi imate iskustvo sa njima, znači ne informaciju, nego ste vi živjeli zajedno život sa njima. To je jako bitno zbog analize onog konteksta o kome pričam na predavanju. Znači, bitno je da ste vi živjeli život sa njima i oni sa, ne samo da prosto znate istoriju njihovu kao da čitate knjigu. Da.
da ste vi preživljali. Dobro, šta se dalje dešavalo? Znači, vi ste dokazali da nema vas u evidenciji ni da ste završili školu, niti vas se iko seća. Mogu šta, je bilo, šta je bilo, da kažem? Mogu reći da je to, bez obzira što meni, aj najiskrenije, onako tam i diploma zaista ne treba. Baš ni za šta, ekstra ne opet. Ali neopisivo sam bila tužna tada. Neopisivo. Mislim, baš mi je nekako to teško palo. Ono, sve mi se, sve baš tada, u to vrijeme, sve mi se onako nešto skupilo. Pa ja sam ipak išla u tu školu. Neko je plaćao, na primjer, moj otac je plaćao da ja idem u tu školu i knjige i prevoz i moj život. I sad me nema, jednostavno, a kako da dokažem da sam išla? I to, mene je više nerviralo to što ne mogu da dokažem. Mislim, zaista, to je, ali sam se zaista osjećala onako baš tužno. Ništa, iza toga, kažem, tad sam bila u Beogradu, iza toga sam otišla i živjela sam u Egiptu jedno vrijeme, u Kairu, jer sam htjela, baš me nakon što sam završila teologiju, onda me zainteresiralo stvarno kako Kuran, na primjer, objašnjava, kako Islam objašnjava, opet ne želim nikoga da ponizim, ali ljudi jako često koriste religiju kao izgovor. Mislim, skroz i ne poznaju, na primjer, masa muslimana ili masa kršćana ne poznaje ono što zaista piše tamo. Ali vole da se drže tog, ja sam ovo, ja sam ono. Nisi ništa ako ti nisi shvatio. Onda sam išla tamo i željela sam da shvatim da uz prevode, uz pomoć tamo, bilo je, ajmo reći, do nekih ljudi koji su imali strpljenja sa mnom, pa su mi onda objašnjavali. Kuran se baš ne razlikuje puno niti od Biblije, niti od mnogih drugih, samo je pogrešno prenešeno. Oni, na primjer, oni imaju svoju, što sam se ja, mislim, nisam se pobunila, meni isto tako nije jasno kao ni u kršćanstvu, zašto ti imaš sad tu neke učene ljude i sada ti pitaš te učene ljude, hoću da se razvedem, šta mi je činiti, i oni, ti neki učeni ljudi ti kažu, ili, mislim, ima tu stvarno i ružnih stvari koje platiti to tamo nekoj porodici koja je siromašna, da se tebi otpusti taj greh. Ali to ne piše u Kuranu. Ono što je taj šejk meni, na primjer, objašnjavao, i on se sam ne slaže sa time, ali ne sme reći, kao što ni ovi svećenici ovdje što su držali ove karizmatske susrete, nisu mogli ništa protiv. Znači, ja sam i tu tražila odgovor. Mislim, da vidim, možda tu pronađem neki odgovor, što je mene zanimalo, kako, zašto, na koji način prići ovom i onom. Međutim, nisam pronašla. Pronašla sam opet jednu divnu stvar. Sve ono, na primjer, bila sam i u Maroku, sam bila. Sve ono što su priča, što se priča, znači, odete vi tamo, tamo vas ubiju, tamo vas maltretiraju, nije to tako. Samo treba možda respektirati te ljude tamo, njihovu religiju, njihov način života, i niko vam neće ništa, bar meni nije niko ništa, nije ni mojim čerkama, i one su dolazile tamo, tako da... Mnogo, izvinjam se samo Slavice, da samo jednu malu dopunu, mnogi muslimani se svoje uverenja i svoju veru ne zasnivaju na Kuranu, nego na hadisima. Da. I to je činjenica, da. To je poenta, znate, kao što mnogi Jevreji se mnogo oslanjaju na Talmud, a ne na Pentateuh. I onda se desi da kažu, to je isto. Nije isto. Piše u hadisima svašta, ali to nije Allahova reč, kako bi rekao, razumete? A oni žive u skladu sa tim. To mi je sve jasno. Međutim, ono gde sam ja sebe počela da nalazim, na primjer, boraveći baš u Egiptu, tolika količina ljudi koji, ne postoji u stvari čovjek na ovom svijetu koji nema šta da jede. To definitivno moramo da rešimo jednom za svakda. Ali, ajmo reći, siromašni su. Nemaju ovo što, nemaju, to su njihovi, tako, 80% ljudi, recimo, u Kairu živi tako, siromašno. Ali ja nisam vidjela sretnije ljudi. Ali zaista nisam.
ti su ljudi sa osmehom, ti su ljudi kad vas vide, ne samo mene, ajde sad ja sam možda tamo stranac pa sad hoće da mi pokaže, ne, gledam ih između njih. Oni su tako sretni, njihova deca su sretna, oni se još uvijek igraju na ulici, što ovdje nije moguće da se vidi, na primjer. Šutaju one lopte, ne znam, tako su i spremni su da vas prihvate. Bukvalno su spremni da vas prihvate. Ti su, pogotovo ti stari ljudi, ja sam upoznala masu porodica tamo gdje su ti stariji ljudi bili. Oni su tako željni da vas ugoste sa onim što oni imaju, ono malo što imaju, oni dele sa vama, oni vas pozovu da večerate. Međutim, evo živimo ovdje, recimo ovaj deo je, spada pod najbogatiji, drugi najbogatiji deo je u Evropi, i kad izađem na ulicu, ja mislim, verovali vi ili ne, ljudi nemaju osmih, ljudi u stvari ni ne vide vas uopšte, to idu sa onim momentima u nekim svojim razmišljanjima. Velika je tu razlika u shvatanju života uopšte, šta smo mi shvatili da je život, da li je to ovo sad što ja mogu da imam stan, a ona je tamo jer ničak nema, pa sam ja sad sretnije, nije tako, ubeđena sam da nije tako. A koji je vaš glavni motiv, Slavice, bio da odete baš u Egipat? Taj mi je motiv, to isto nisam došla još do odgovora zašto baš Egipat, ali od kad sam počela da upoznajem geografiju svijeta, tamo negdje oko 6. i 7. godine, meni je jedina želja bila da stignem do Egipta. Mislim, zaista, to je malena baš želja, ono, da dođem do piramida, da dođem do Egipta. I nemam pojma, ja kad sletim tamo, bila sam tamo jako puno puta, ali kad sletim tamo, ja se osjećam jednostavno kao da sam kod kuće. Da, pa to nije slučajno. Mislim da ima baš veze to što se osjećate tamo kao kod kuće. Samo je poenta priče u kom vremenu kod kuće. Da. Pa. Sve ovo se mnogo uklapa u neke stvari koje su baš vezane za egipatski način života, ne onaj koji nam je poznat u egiptološkoj istoriji, da tako kažem, istoriji egiptologije, ali sa vašim, da kažem, paranormalnim iskustvima to dosta podsjeća, pogotovo ta intuitivna bliskost sa svetom arapskim, odnosno egipatskim stanovništvom, verovatno vas negde vuče ka nekim vašim korenima na duhovnom planu, koje možda treba da tražite u tom miljevu, da tako kažem. Samo je pitanje u kom vremenu. Jeste razmišljali možda o tome? Jeste čitali recimo njihovu mitologiju, na primjer? Pa da, da. Je li vam to nešto blisko ili antipatično? Ni malo mi nije antipatično, čak neki kažu da preterujem sa tim, mislim, ali... Pa u tome vam pričam, u tome jeste stvar, to čovjek osjeti. Vi možete budete zainteresovani za nešto, ali ako je to intelektualno tipa iz radoznalosti ili vam se nešto sviđa, onda to ispari vrlo brzo kroz vreme. Da. Ako vas to drži i vi se osjećate duboko u srcu nešto ispunjeno, znači da ta srodnost nije bez veze. Znate. Da. Dobro, da li je neko nekada, vi ste rekli da nije ni posumnjao da ste posednuti, da li ste vi posumnjali nekada da ste imali, prosto da ste medium, da ste bili stanište neke druge duše koja je odlučila da zadrži deo svesti u ovom životu? Jer vam to nije, mislim, kad ste se suočili sa recimo teologijom, pa ste studirali teologiju, da li ste tada možda nešto povezivali, posumnjali? Jesam, puno puta sam razmišljala i ne bih rekla da je to mene plašila ta misao, jer sam, na primjer, upravo sa tim nekim svećenicima prisustovala, ajmo reći, jednom egzorcizmu. I, mislim, osim što je vizualno strašno bilo, ja osobno nisam imala nikakvog straha, ali zaista nisam imala nikakvog straha, i nije da nisam verovala u to što se dešava meni ispred mene, ali ne mogu da, ne nalazim se baš tu da... Mislim da ste vi zapravo, ja bih to tako rekao svojim rečima,
videli šta je stvarno to čemu prisustvuje. Pa upravo to, ja na drugi to sam primetila da ja na drugi način mnogo toga doživljavam od same moje ovde okoline, na primjer. Tako da je nisam zaista iskreno rečeno cijeli svoj život do sada, na primjer, zaista sam sama. Mislim, kad kažem sama, ne mislim da se ja, oko mene imam troje dete, imaju oženjeni su, udati su, imam četvoru unuka, sad je na dolazi peto. I trenutno se, na primjer, sada, u zadnjih 2 godine, nalazim u jednoj situaciji gde pokušavam da shvatim vas, vaše riječi. E, smijem i o tome da ispričam na kratko. Samo. Naprimjer, nalazim se u situaciji gdje moja najmlađa čerka je rodila sina, rodila ga je carskim rezom. U biti, ona nikako nije mogla da ostane trudna. Svi su doktori rekli da ona ne može da rodi dete. Znači, ne može. Eto. I onda je ostala trudna. Znači, to je bilo neplanirano jer su rekli da ne može da ostane trudna. I onda se to dete rodilo na taj način, na carski rez, pritom je ona imala operaciju jer je imala jako puno cisti. Znači, jedna cista je bila 13 cm dok je beba bila 8, znači veća čak od samog ploda. U svakom slučaju, rodila ga je na carski rez i onda šta se dešava? Dešava se da ta osoba sa kojom je ona, oni su se zabavljali samo i zato naglašavam da su rekli da ne može da rodi, da nije ona to planirala, niti njega da zadrži, niti ništa od toga nije bilo u planu. Jel? E sad šta se dešava? On postaje odmah sutradan, taj osjećaj u bolnici, agresivan prema njoj, mislim to su strašne stvari šta se dešava u zadnjih 2 godine. Ne samo prema njoj, prema svima nama. I sada opet, po drugi put, kad je bitan taj sustav, taj sud, ti socijalni radnici, sve je protiv nas, protiv nje, protiv toga. Oni dalje bukvalno terorizira sada nas. E sad, nas sve, uključujući nju, uključujući to dijete koje odlazi kod njega pa se vraća sa modricama, pa mi to ništa ne možemo da dokažemo, jer to je on je otac, on ima pravo na svašta i nešto. E sad sam došla do one vaše, što kažete, kada izbjegnete nešto u životu, da vam se to vraća. Ja sam se, evo ove 2 godine, kažem, ja sud ne volim sud, ja jednostavno ne mogu u sebi da sklopim, ako ne verujem, ako verujem u svesnost, ako verujem u mogućnost više Boga živoga, ako mogu da odem da tražim pomoć od nekoga ko ne veruje, čini su zakoni, znači iznad ovog malog bića koje se tu kreće, koje ne mogu da pomogne. E sad, ja samo stalno pokušavam sada, to mi je to jedino još preostalo, da doznam šta je to što se vraća. Jer da, ja sam, na primjer, to je isto interesantno, mogla da ostanem u Kairu, u Egiptu da živim, ali baš zbog ovih situacija koje su se dogodile, vratila sam se tu da pomognem. Jedna čerka se porodila, sada se porodila, ova čerka treba da se porodi, da budem tu sa njima. Znači, vraćena sam iz nekog razloga, ne iz nekog razloga, razlog je ljubav prema deci, to mi je jasno, i da pomognem i da budem tu, jer tu sam uvek. Ali sad, znači, ova situacija koja je napeta bukvalno, znači, svaki drugi dan u tjednu, u nedelji, zašto? Ne mogu da pronađem to šta ja trebam da napravim i šta bilo ko treba da napravim. Evo i moje čerke, ako hoću da pomognem, na primjer, Oni vas isto slušaju, prate, razgovaramo o mnogo toga što čuju i šta ja znam, rade na sebi, ali jednostavno se ne snalazimo sad u ovoj situaciji, šta je to što sam propustila i što mi se sad vratilo. Eto, to je sad jedan deo, možda ne vezan za ovo konkretno, ovaj video, ali je vezan za moje iskustvo, jel? A osoba koja ima problem sa mužem, odnosno... To je moja ćerka.
Da, to je vaša ćerka. Je li to vaša ćerka koja sve ovo što ste vi sada pričali razume kao vi ili veruje, ne veruje ili ima neko drugo mišljenje o tome? Koji je njen stav vezano za tu vašu, da kažemo, životnu priču? Pa razume, veruje, ali kao što ni ja nemam odgovor, nemaju baš ni oni. Svi oni to, svi oni znaju, oni vide, mislim, živeli smo zajedno, znaju sve šta smo prošli i sami se ponekad nađu u toj takvoj nekoj situaciji gde ne mogu ljudima da objasne, na primjer, kako je sve to moglo tako da se masa nam nije nikad ni verovala. Kad kažem ljudima, prije da sam govorila ljudima, smo se preselili, pa šta ste vi, jeste vi možda neki nomadi, ste vi izabrali takav život. Pa. A recite mi, nisam vas to pitao nikad, zašto vam je pseudonim Intisar? Šta znači? Pošto mi to zvuči arapski, pa me zanima odakle vam baš Intisar. Šta znači? Intisar znači onaj koji čeka. To je, tako bi se nekako nazvalo. A na kom jeziku? Arapsko. Aha, znači, dobro sam pretpostavio da je nešto vezano za... Jeste vi to smislili... Skoro, odavno, odakle, kako mi je došla ideja uopšte? Da... Nije meni došla, to mi je dao upravo taj šejk tamo sa kojim sam bila tamo, on me je tako prozvao. Kaže da sam najsličnija tom nekom liku te neke osobe koja se tako zvala. Pa jeste malo probali da saznate detalje, da nešto više saznate o biografiji te osobe koja je poznata pod imenom Intisar? Nisam. A možete probati da saznate. Svakako, mislim, neke mi ideje trebaju. Upravo sam to rekla. Najveći problem je što ja i zbog sveg tog preseljenja, i zbog svega toga, ja zaista nemam nikoga sa kim mogu da popričam, neko da mi da neku ideju. Evo, na primjer, vi, juče sam gledala onaj vaš najnoviji ovaj video, i sada pitate ovoga, pa kažete, mi smo to zaključili tako i tako iz ovog dela crtanog filma. Znači, neko je tu, neko sa kim možete da... E sad, nekad mi se čini, ja sam bukvalno ostavljena sama, mislim, ne sama ko sama, ja nikad nisam sama u biti, ja znam da mogu da, na primjer, i kroz meditacije, što inače mi je svakodnevno, i kroz sve to mogu ja puno toga, ali ponekad je jednostavno baš potrebno da se čuje neki glas. Da, se da neće meditacija sve uraditi. Dobro, ja ću onda ovako da sad, ako nemate ništa više da kažete za celu tu priču, ja bi onda ostavio da gledaoci, možda neko ima neko pitanje za vas, pa će želati da vam uživo u toku prenosa postavi pitanje, vi ćete biti prisutni, pa ćete moći da se uključite da odgovorite ili da podelite neko mišljenje, ili oni sa vama, ili prosto da im date neki odgovor. Ja mogu samo ja da pitam nešto ovde dok sam u ovoj prilici. Imam ja pitanje za vas, ali to ću kad završite sa vašim. Ok. Kakav, Slavice, vi imate osjećaj, pošto vi o ovim stvarima koje su vam se dešavale, koje su vrlo neobične, neke su poprilično teške, kakav osjećaj imate kada pričate o tome ili kada mislite o tome? Kakav vam je osjećaj? O tome sam jako puno razmišljala. Razmišljala o osjećajima. Zašto sam razmišljala? Toliko se toga dogodilo u mom životu da jednostavno sam shvatila da ja u stvari nisam imala vremena da to nekako razrađujem, razgrađujem. I zato mislim da i sama sve to što sam se, sve što se izdogađalo u stvari mi je i pomoglo, jer da sam se, opet gledam s te strane, da sam imala neki period mira, mislim, ne, ono normalno, ideš na posao, vratiš se, kuvaš i šta ja znam, da bi verovatno naveče kad sedneš, ono, setiš se, počneš da razmišljaš. Ali ja sam neverovatno, ali jako često imala to razmišljanje gde ću sutra, gde ćemo da živimo, gde ćemo, šta će, mislim, to su neka izvan razmišljanja svakodnevna, tako da nisam imala vremena da razmišljam.
E, a sada kada evo taj neki period, ajmo reći, imam i vremena da razmišljam, sada opet to sasvim drugčije doživljavam, nego što bi doživljavam, znači nemam onih niti nekih teskoba, niti ne znam da sam ne, čak ne mislim da sam nešto ni propustila, niti da sam nešto previše napravila, jednostavno mislim da samo ne znam razlog zašto se sve to dogodilo. Da li možda sva ta vaša putovanja i odlasci na ta neka druga mesta imaju veze sa tim, odnosno da tražite taj razlog? A ja ga tražim stalno. Mislim da ta putovanja uglavnom su bila zbog ne znam zašto su bila, u stvari sad kad malo bolje razmislim zašto su bila, tačno ne znam. Ajde ono kad je krenuo rat, pa dobro, ljudi su otišli, mnogi su otišli na primjer u Nemačku, pa su ostali tamo sve vrijeme, pa su se vratili. Međutim, ja sam uvijek išla korak ispred, ja sam uvijek odlazila pre nego je bilo ko drugi krenuo, ako je i trebao da krene. I ne znam, i odavde nameravam da krenem. Da, a da li vam se, da li imate ideju gde biste, na koju stranu? Gde biste odete, odatle? Ja imam dugo godina jednu, ajmo reći, želju, san, kako god da to ne zovemo. Ja stvarno volim zemlju. Obožavam rad. Ja i ovdje imam, u sred centra grada, imam mali svoj vrt. Uh-huh. Ja to zaista volim. I stvarno mi je želja da imam, kako sam jednom prilikom jednom rekla, jednu malu kućicu sa 7 kokošaka, zbog jaja, jednom kozom i vrt gdje ću proizvoditi hranu, mislim hranu, ne samo za sebe, nego i za druge, jel? I eto, to mi je želja i to mi je u stvari ono sljedeće gdje mislim da kročim. I sigurna sam da će se to dogoditi. Da. Hvala vam puno. Ja vas puno pozdravljam, Slavice, svako dobro. Neko mi stalno odgovara, bit će sve u redu, zašto brineš? Da, hoće. Hvala vam puno na razgovoru i na svemu. Aj. Hvala. Ljudi moji, ja ne znam što da kažem. Kakva priča, neviđena, nevjerovatna. Bilo je nekih komentara, wow, vaša snaga su fascinantne. Pošto smo sad završili ovaj razgovor, a rekao sam da spremite pitanje za Slavicu, ako neko ima neko pitanje, molim vas da možete sad poslati u komentar, pa će se Slavica uključiti, a ako hoćete i vi da se uključite, postavite komentar, postavite pitanje, minut dva. Evo sada imate priliku, pošto je ovo zaista jedna nevjerovatna, životna, vanvremenska priča i vanprostorna, a opet tu. Vesna Pavlović kaže, draga Slavice, vi ste divni, živite na krilima anđela. PC otac koji je plaćao školu, što on kaže, sjeća li se on, u vezi one priče za pohađanje škole. Lili, da li ste pitali da li vas ima na školskim fotografijama? Desanka kaže, vi Slavice definitivno niste za jedan život. Da. I Vesna Pavlović kaže, čovjek na ivici egzistencije dobija nadprirodnu pomoć, tako svjedoči i evanđelje. Svaka čast na hrabrosti. Zaista jedna posebna, autentična priča. Slavice, evo možda možete odgovoriti na ova jedno ili dva pitanja koje su vezano za taj događaj koji se niko ne sjeća. Šta kaže otac i da li vas ima na školskim fotografijama? Dobro večer svima i hvala vam što sam imala mogućnost da ispričam svoj život. Moj otac je umro 2000. godine, tako da njega nisam mogla da pitam jer se to sve događalo malo iza. A što se tiče fotografija, nema
fotografije, nijedne fotografije sa mnom ne postoje. Mislim, nema mene na sliku. I to sam pitala tog prijatelja, poslao mi je slike koje on ima iz škole, ali ni na jednoj ja ne postoji. Vrlo zanimljivo, vrlo, vrlo neobično. Gilgamesh, kako? Kao Feniks koji se iznova i iznova diže iz pepela. Dobar opis. Anuška kaže, možda svi živimo kao draga Slavica, ali nam je dato da se nama večeras ispovijedi osoba koja ima sjećanje na promjene. Možda smo blagosloveni. Ne znam da li je bitno, ali znala sam da će priču pričati gospođa sa crvenom kosom koju se sjećam od ranije. Izgleda da imate neku povezanost. Vesna, ima li gospođa Slavica vidljiv ožiljak na koži od operacije? Ne. Mislim, ne. Ne. PC, hvala. Ana Marija, hvala što ste svoju životnu priču podijelili sa nama, stvarno je nevjerojatna. Svako dobro, uživajte u svojoj deci i daljem životu. Ana Marija piše. Lili, nevjerojatna priča. Da li to može biti putovanje kroz vrijeme, na primjer ovo sa školom? Evo Slavice, kako ste vi to doživjeli? To stvarno ne znam kako bi to odgovorilo. Da. Putovanje kroz vrijeme, ti ljudi postoje, sad isto smo godište, mislim, tako da ne mogu da povežem to sa nekim putovanjem kroz vrijeme. Slavice, jel me čujete? Čujem. Kažete da vas nema na fotografijama iz razreda. Ne. A da li se vi sećate da ste prisustvovali fotografisanju? Ne, nisam. Iz prostog razloga što su te fotografije napravljene uglavnom na ekskurzijama, a ja nisam išla na ekskurzije. Onda je to logično što vas nema, jel? Niste da, međutim, ono što... O tome sam razmišljala nakon svog razgovora. Ja sam imala jednu fotografiju sa maturalne večeri. Ona je bila u onoj gore, zaboravila sam kako se zove, neka pećina na nekom predu. Stvarno sam zaboravila kako se zove to mjesto u Beogradu. I znam da sam i ja imala tu fotografiju, ali ona je vjerovatno, ako i postoji negde postoji, ali... To je bilo stvarno jako davno i očito je imam samo ja, jer ovog prijatelja što sam pitala isto je bio na toj maturalnoj večeri, ali nije kako se zove, mene nema. Znači, da rezimiram suštinu, vi ste bili na operaciji u bolnici, ne postoji nikakav zapis u bolnici o vama da ste ikad imali neku operaciju, nema tragova u arhivi škole koju ste završili, nemate ni tragova operacije na telu, koje ste imali, ne sjećaju vas se ni drugari i drugarice, iako vi sve znate šta se dešavalo pošto ste zajedno iskusili iste dane u školi. Niko iz škole vas se ne sjeća, jel tako? Ja mogu da vam kažem samo ono što se meni uklapa, pošto sam ja, nemojte mi zameriti, molim vas Slavice, ja sam prvo kada sam čuo vas, startovao iz intelekta i rekao, ne, ovo ne mora da znači da je uopšte istina. Možda žena sve izmišlja. E sad, kada ste pričali o egzorcizmu, da ste prisustvovali egzorcizmu, vi ste rekli da ste hladnokrvno to doživjeli. Potpuno je jasno da je vaša duša znala o čemu se radi u tome što gledate i za vas to zato nije bila nikakva traumatična scena. Kao što je uobičajeno u našoj kulturi. To zovu posednutost demonima. Ono što je meni još upalo u oči kao jedna bitna stvar je, to je da nesporno posredi entitet koji ne želi da otkrije svoj identitet. Zbog čega je izuzeo početak njegovog života. Vi, Slavice, zapravo nemate dokaz o početku svoga života, tako? Ne postoje ni roditelji vaši, niti iko ikad može da dokaže da ste ih imali. To što sad mi, u skladu sa onim što smo naučeni, kažemo vam naravno da mora da postoji. To je naš problem.
Ali vi to ne možete da dokažete, niti ima šanse da vam iko to dokaže. Zašto je baš to? Što mogli ste da imate normalnu majku ili oca, da ih znate i da oni kažu, eto moja ćerka svašta se dešava, malo luda i tako dalje. Međutim, vi nemate tragove tih ljudi koji su vas navodno stvorili. To je jako bitno. I još jednu bi se stvar rekao, pa ako još ima neko, neka se uključi. A to je, Mendela efekat se svima nama, kažem, dešava neprekidno, ali tu promenu ne možemo registrovati, jer se nova konstelacija uskladi sa koherentnim, da kažemo, sadržajem memorije, to jest informacije se retrogradno preoblikuju iz perspektive poslednje promene. Što reče, mislim, Anuška, da ste vi, to je u stvari najbitnija stvar, što ste vi dobili tu posebnu priliku da zadržite sećanje na prethodnu konstelaciju. Po mom mišljenju, razlog svakako postoji, to dobar za vas. Zašto je vama svest omogućila da deo memorije prethodnog paralelnog postojanja ostane sačuvano i u sećanju koje izaziva paradoks? Jer naš logički kontinuitet to ne može racionalno da uklopi. Dakle, i onda naravno vi dolazite u situaciju da niko nema odgovor na to. Ali to samo pokazuje i dokazuje ovo čemu sam sve vreme pričao. Mi menjamo prošlost sve vreme. Ali kako možemo da budemo ubeđeni u to ako nema dokaza koji su materijalni? Pa samo tako, ukoliko je nekome data prilika, ne samo vama, nego možda i gledaocima koji sad ovo prate, da porazmisle u svom životu da li je postojalo nešto što su zapamtili na jedan način, a posle se ispostavilo da je to na neki drugi način. I zašto su neke stvari potpuno zaboravili? Da tu treba tražiti rešenje. Kao što je neko jednom pitao, pa dementni ljudi kad ostare, zar to nije mana? Pa ne bi rekao da je mana za njih. Oni su otežano i komunikaciji onda sa okolinom. Ali iz njihove perspektive odlazi sve ono zapravo što ne moraju da znaju, što ne moraju da misle. I vraćaju se na ono, kad kažu stari ljudi po detinji, vraćaju se na ono što je, da kažemo, bliže biću. Znači, odumire memorija, odumire intelekt i postaju deca. Odnosno, bliže se onoj tački odakle su počeli novu inkarnaciju, da sad pojednostavim. Tako da, približavaju se na neki način svom biću. Eto tako, to bih ja samo rekao. Izvoli, Leone, ako ima još... Hvala, Gorane. Pročitao bih evo Vesnin komentar, odnosno pitanje. Slavice, da li ste osjećali nekada strah zbog tog osjećaja da ste sami? Ne, strah nisam osjećala, više sam bila tužna. Mm-hmm. Baš tužna. Ono, nekad sam se u stvari osjećala kao, to nije strah, ali kao da sam zatvorena u nekoj prostoriji bez prozora i vrata i da mi samo treba malo vazduha da dišem, da bilo šta od toga. Mm-hmm. Te im komentar, stekla sam dojam kao da se prebacivali iz jedne u drugu stvarnost, paralelno ili kako već, po potrebi, ovisno o iskustvu koje je trebala proći. Aleksandar Banović, školski dnevnici, da li vas možda ima tamo? Ste li možda to uspjeli provjeriti? Ne, pa to je sve u arhivi grada Beograda. Ne postoje dnevnici u školi koja se sama selila. Da, da. Ali mislim nema ni u arhivi grada Beograda. Dakle, Slavice, hvala vam što ste, evo, i naknadno posle dužeg perioda se vratili o istoj temi iz razloga što ja imam par pitanja koja nisam se sad tada setio da vam postavim, a i izvesna gledateljka koja je pratila vaše izlaganje, Ljiljana, neću govoriti prezime, je zaista razmišljala o onome što ste vi govorili i ima i ona pitanja, pa bih ja pročitao i neka njena pitanja. Šta se nalazi, kaže, u vašoj krštenici? Jer u rubrici napomena obično se piše da je dete usvojeno ili da je bilo šta o poreklu. Šta kod vas, kaže, piše u vašoj krštenici? E, imam je ovde, sad sam je izvadila nedavno. Ne piše da sam usvojena, ali ne piše ni kod mog sina koji je usvojen. A šta piše kod vas? Ništa. Ništa, potpuno kao da je sve...
A šta piše mesto roditelji koji su? Piše roditelji ovi gde sam živela u Beogradu kod njih. Apropo toga da ne postoje slike mene kad sam bila mala i šta ja znam tek tamo negde od negde četvrte, pete godine. I te moje sestre, evo, na primjer, te moje sestre koje ima koje je 9 godina starije od mene. Na primjer, ja sad imam ovde unuka koji ima 10 godina, ima sestru od 3 godine. I sada, jedno 10 godina ili 15 godina, kada ga ubeđena sam u to, jer to nije neka, nisi mali ako imaš 9 godina, pa se sad ne sećaš da si imao bebu pored sebe. Međutim, moja sestra nema tih informacija o meni kao bebi ili o nekom malom detetu, jel, koja sam bila pored nje. I bez što sam... A ona misli, kao, od kada ima sećanje na vas? Zaobilazi tu temu. Ja kad počnem da pričam o tome, ona jednostavno kao pređe preko to, kuda je važno to, sad se ne seća ili ovako ili onako, u svakom slučaju odgovora nije. Ali je nekada došla uopšte tema i ranije kad ste bili, da kažemo, mlađe obe, da ste bar nekada pomenuli od kad se ona seća vas? Pa ne. Ja ne znam, oni ko po dogovoru, znam da nisu zajedno dugo, mislim, ne viđaju se međusobno, ali ko po dogovoru, pa kome je to važno, sada vidi koliko imaš goju, šta te briga. Ja samo znam da je tebe tvoj tata mnogo voleo i tako neke bezveze nedorečene stvari. A kako se taj brat seća vas, od kad se on seća vas? Pa, oni su i bili, živjeli su u Rumi, tako da, šta ja znam, nikome se ne seća iz tog nekog. Ja sam pitala tamo i u komšiluku, baš stare ljude sam pitala, one koji su tu živi, pa se vi sećate moje mame da je bila trudna, mislim, ajde, rodila me sa 40, sve to moguće, ali zašto ne bi bilo. Ali ja se sećate vi da ste ona bila trudna. Svi su prestali da pričaju o tome. Mislim, uopšte nisu ni pričali o tome. Ne seća se pa kugu. I svi prelaze na to da to nije važno. Šta nije važno ako pitam? Normalno mi je važno. Vi niste ništa rekli vezano za vašeg drugog muža? Pa mi smo razvedeni i on živi isto ovde u Italiji, u Bolcanu. U istom gradu, jako je puno pio je sve vreme dok smo bili u braku i sad stanje u kome se on nalazi sada, on je sada u ovoj, ne znam, to je ta neka organizacija iz Ukrajine, Rusije, šta li je to, Valatra, i on je jednostavno u tome, on ne može nikome da pomogne jer tu je iznad nas neki šiht gde žive ti koji nas kontroliraju i on je jednostavno nemoćan. Jednostavno tako živi, kao nemoćan. Kako ste, izdržavali ste petočlanu porodicu? Yes. Šta ste vi radili, odnosno živi, šta je on radio da biste mogli da prosto preživite? On nije radio ništa. Mi smo bili, kao što sam rekao, 42 puta smo se preselili i na razno raznim mestima. Živjeli smo u Nemačkoj i bili smo jedno vreme u Beogradu, pa posle u Nemačkoj, pa iz Nemačke u Hrvatsku, pa iz Hrvatske u Italiju, gde sve nismo bili. U svakom slučaju, ja sam radila uglavnom i sve sam radila. Sve što je moglo da se radi, da se zaradi. Znači, radila sam kao čistačica u hotelu, pa sam radila sam kao u call centru, radila, svašta sam radila. Onda sam babe previjala i šta ja znam, čistila im, pošto kada sam došla u Nemačku, na primjer, ja nemački nisam znala, tako da nisam mogla da radim, ne znam šta popularno, a za njega nije bilo posla, dok su svi drugi oko nas radili, oni mogu da nađe posao. I onda se ja znala kad sam rodila ovu treću ćerku, najmlađu, znala sam recimo da je ostajem, pošto nisam mogla preko dana da radim nešto puno, jer je ipak tu troje dece, a nije imao ko da se brine o njima. Onda sam radila noću, radila sam u hotelu i onda bi ostajala, ne imala možda, ni možda, nego imala 4 meseca, onda je ostajem tako preko noći, pa odem radim, pa sutra da nastavim na... Zašto sam ja radila? Da li ste vi imali nekog najboljeg prijatelja ili prijateljicu, drugaricu odnosno? Ako ste imali i više u redu, ali morali ste da imate barem jednu najbolju drugaricu, najbližu, da li se ona seća vas? Da.
Ona se sreća iz osnovne škole. Molim? Iz osnovne škole, iz srednje škole, samo tog dečka, mislim dečka, sad je već čovek, rekla sam već, on ima tu građevinsku firmu u Beogradu i ovaj, samo sam sa njime, evo i dan danas kontaktiramo, pričamo i sve to, ali on zaista ne, me se ne seća da sam bila u... A dobro, ta drugarica iz osnovne škole, ona vas se seća? Ona me se seća, da. Dobro, kako onda povezujete to? Znači, u osnovnoj školi vi imate svedoke vašeg postojanja? Da. Znači, problem je samo od srednje škole? Da. A, da li je ta drugarica s vama zadržala kontakt kad ste bili u srednjoj školi? A ne, baš ona se jako rano udala i... Dobro, da li je bilo koja drugarica ili drugar iz osnovne škole nastavio s vama druženje i za vreme srednje škole? Ne, baš sada se družimo, ali u to vreme ne. Pa bilo kakav kontakt? Nije da ste sa svima prekinuli kontakt kako ste završili osmi razred? Pa, baš tako. Kada ste prvi put videli da nešto nije u redu, da nešto fali, da se nešto ne uklapa, da se negde niko ne seća vas, u smislu da vas je to zaintrigiralo i da ste počeli da razmišljate ozbiljno šta nije u redu? Znate, kad, koliko god je neko siromašan ili šta ja znam, opet kažem, sve zavisi šta ko u životu želi. Evo, na primjer, ja zadnjih 6 mjeseci jedem samo supice, 3 supice one u onome, 1 euro jedna supica, meni treba 60 eura za mjesec dana da jedan 3 supice nemam. To je to, ja sam živa. E sada, ja stalno nešto radim, na primjer, pravim sapune, prodajem sapune, pravim kolače pred Božić, prodajem kolače pred Božić. Šta se dešava kada hoću negde da odem? Jednostavno, meni ne treba puno novaca. Najviše što me košta je u stvari avionska karta. Znači, ako za to imam nekih 270 eura za povratnu kartu, ja tamo iznajmim stan za 80 eura mesečno. A hrana je tamo neverovatno jeftina, a i poznata sam po tome da ne jedem puno, pa prema tome ja za nekih 200 eura još u 100 mogu biti mesec dana u Egiptu, ja s tim nemam problem. To kada sam prvo, to je bilo u stvari... Kada sam preko Facebooka, kada sam pronašla tog jednog prijatelja, prije ovoga što radi u toj građevinskoj firmi, pa počela sam sa njim da se dopisujem, da se sećaš, pa on kako si ti, pa sad ja njemu pričam, mislim, ajmo reći da smo bili u nekoj kratkoj vezi čak, mislim, ono, pa nemoguće baš da se ničeg ne sećaš. Ali onda sam mislila da to možda ne želi da kaže, ima tu ženu neku, pa da ja sada ne bi ono, svakakih nas ima na svijetu, jel? Pa možda se reko uplašio da ja sad njoj nešto ne bi rekla, pa je bolje da me nema, da me se ne seća. Međutim, on je sam potencirao na tome da ja pričam o stvari. Znam tačno, znam i da je on je odrastao u domu za nezbrinutu decu. Ja sve o njemu znam i on se fascinira mojim znanjem o njemu, ali on se mene ne sluči. I tu mi je baš bilo ono, ništa u mom životu nije bilo normalno. Ne razumijem, ne znam kako da vam objasnim. Uopšte nije normalno živjeti način na koji sam ja živela. U svakom slučaju, hvala. Možda se desi da uskoro dođete vi u Beograd, pa budete i uživo prisutni, da možda nekom odgovorite na neko pitanje, ili da možda još neko sa nekog drugog ugla pogleda celu vašu priču i možda ima neko objašnjenje koje će i vama da pomogne. Sve je moguće. Otvoreni smo. Otvorenog smo uma, jel? Hvala, Slavice. Molim. Slavice, hvala za uključenje, hvala za podeljenu priču. Hvala, Slavice, još jednom. I svima evo za podršku. Slavice, na priroda je ljubav, okrenutost prema naprijed, odsustvo straha. Recept za opstanak. Vesna, kaže Vesna Pavlović. Nikola šalje srce, pisi, sve nam pomaže, možda nam je svijest evoluirala pa je sve jasnije vidimo. Slavica, evo Slavica samo hoće još kratko nešto podijeliti, naravno, pošto smo evo spre kraju, naravno, evo, molim vas za kratko uključenje, slušamo.
Samo molim vas, uključite mikrofon. E, odlično. E, ja se izvinjavam što sam htjela ponovo da se uključim, ali htjela sam samo jednu važnu stvar da kažem. U Bibliji ima dosta tih stvari koje su nam, koje možemo, koje nam mogu pomoći. Ima jasnih odgovora, samo ih trebamo uključujući svijest čitati i onda ćemo dobijati sasvim drugačiji odgovor od onih koji smo navikli da dobijemo. Naprimjer, naišla sam nedavno na, jedan, na jednu rečenicu u Bibliji gdje Ivan 5.30 kaže ja sam od sebe ne mogu ništa. I onda sam opet se tu malo zbunjivala za kako onda. Ali ako prihvatimo da je kreacija završena, davno završena, onda mi tu ne možemo ništa da stvaramo i mijenjamo. Mi samo možemo da se prilagođavamo. Da se prilagođavamo podižući našu svijest na taj nivo gdje je ta kreacija u stvari već sve stvorila. Tako da i dala bi samo još jednu ideju za meni, što je meni pomoglo, na primjer, da stvorite, ako imate, na primjer, neki nerešivi problem ili neku situaciju gdje ćete se naći, gdje možda ne možete sebe da kontrolišete, to je meni barem pomoglo da sam stvorila jedno sigurno mjesto. A to znači da sam, recimo, kad mi nije ništa, mislim, ono, bukvalno uvežbavala to sigurno mjesto, to može biti bilo gdje, negdje gdje vi volite da budete, negdje gdje se osjećate, na primjer, znači izmislite to sigurno mjesto i sada kada se nađete u toj nekoj situaciji, ali to ne bi trebalo upražnjavati često, niti za bilo šta, niti svakodnevno, nego baš ono kada, na primjer, se nađete u nekoj situaciji koju ja sad, na primjer, mogu da imam s ovim čovjekom kad dođe tu onako agresivan, da ne bi odgovorila agresivno, da ne bi povredila ni njega, ni sebe, ni da se to ne bi pogrešno razumelo, onda se povučete u to, na primjer, svoje sigurno mjesto. Znači, ali pretpostavite ga tako da imate vrata kroz koja prođete, budete tamo, to vremenom kad odvežbate malo, možete svakako da uđete u bilo kom trenutku i da se tamo napunite jednostavno i onda se vratite sasvim drugčije. Mislim, u sebi se vratite, ne idete nigde. Eto, toliko od mene, hvala svima, izvinite što sam se ponovo uključila, da ne smetam previše. Hvala Slavice na svemu što ste uopšte ispričali to, jer ovo je, ja mislim, izuzetno dragoceno. Hvala. Hvala. Eto, čuli ste Slavicu, pročitat ću komentare. Nikola, veliki pozdrav, pohvale za ideju i realizaciju univerziteta kao i današnje predavanje. A za Slavicu mi djeluje da je definitivno neću nikad zaboraviti. Aleksandar Banović, hvala na divnom druženju i predavanju. Darko, odličan komentar, hvala Gorane, hvala svima. Snježana Tucović, hvala divnoj Slavici i njenoj hrabrosti, ljubavi i strajnosti da se pita i da traži odgovore. Grlim te jako, nisi samo, svi smo sa tobom. Slavice, svako dobro od Lili. Ana Marija također, hvala. Vesna Putnica, aha, Vesna bi isto rekla nešto kratko. Ajde, evo, molim te Vesna da se isto uključiš. Leone, ja bih sve da vas pozdravim, evo ovako na kraju, i da zahvalim još jednom Slavici na ovom njenom divnom životnom iskustvu i ovoj jednoj velikoj emotivnoj i intenzivnoj životnoj priči. Sa stanovišta njene duše to je možda lako, ali sa stanovišta jednog ljudskog bića proživjeti toliko životnih iskustava, tako intenzivnih, zaista nije lako. Ja mislim da večeras svi osjećamo jednu veliku empatiju i osjećaj svega toga što je Slavica proživjela i što je podelila sa nama. Hvala vam. Hvala Vesna za uključenje i za lijep komentar sa kojim se svi i saosjećamo i sa kojim smo svi saglasni. PC kaže hvala Slavice, hvala Vesna. Hvala Gorane, hvala svima nama koji uživamo u istrazi zvanoj život. Vanessa također hvala, Vesna Pavlović hvala svima, mnogo sam večeras naučila. Imamo mnogo Vesni
Proljećno divno ime, hvala i Ruža. Brankica, hvala divni ljudi na predivnom predavanju. Desanka, hvala, laku noć, buđenje. Vera, Jovana i Đedović, divno predavanje, hvala svima. To je to. Zaista evo ja od srca svima da se zahvalim. Bilo je zaista lijepo druženje i neobično i druženje i zajedničko učenje. Hvala vam. Želimo vam prijatnu, lijepu i laku noć. Lijepo spavajte i nešto lijepo sanjajte.